Veliko gradsko naselje Vidikovac nastalo je početkom 70. godina prošlog veka. Stanovnici novoizgrađenih solitera u početku su se povrćem i voćem snabdevali sa tezgi koje su prodavci samoinicijativno postavljali u stanicu gradskog prevoza. Na prostoru između visokih stambenih zgrada 1986. godine počela je izgradnja Vidikovačke pijace, kada ona izvanično ulazi u sistem gradskih pijaca. Pijaca se širila zajedno sa izgradnjom ovog gradskog naselja i važi za jednu od omiljenih pijaca kako među prodavcima, tako i među mušterijama. Proizvođači koji prodaju robu na ovoj pijaci dolaze iz krajeva koji gravitiraju ka ovom delu Beograda. Na njoj se podjednako snabdevaju stanovnici Rakovice i Čukarice, a ova pijaca je poznata po verovatno najboljoj ponudi lubenica u letnjim mesecima. Preuređenje pijace započelo je 2016. godine, kada je na pijačnom platovu postavljeno 18 novih spoljnih rashladnih vitrina, dok su naredne 2017. godine svih 428 tezgi na pijačnom platovu zamenjeni novim. Postavljeno je 25 bokseva za prodaju robe široke potrošnje i 37 karavan tezge. Prostire se na 9600 kvadratnih metara, a u okviru pijace posluje i 44 lokala. Danas sam odlučila da posetim pijacu na Vidikovcu. Već sada vidim mnogo nasmejanih proizvođača, a i mušterija, tako da sam sigurna u to da će moja kupovina biti i više nego uspešna. Vi ostanite uz mene da vidite šta ćemo sve od domaćih proizvoda danas pronaći. I evo, ja sam čula da ste vi jedan naš domaći proizvođač, je li tako? Tako je, tako je. Hoćete da nam kažete odakle dolazi ova roba? Ova roba je iz Topole. Iz Topole. Tako je, selo Trnava. I hoćete da nam kažete kako funkcioniše ova berba grožđa, kako funkcioniše? Najbolje funkcioniše prodaja. Kad imaš robu, imaš i prodaju. A kakva je roba, je li slatko? A pogledajte sami, šta da vam kažem. Pa i to što kažete. Probajte najbolje da se uverite. Ko sve ima? Šta sve imamo ovde na tezgi? Hamburg, Afusali, Mišel. Koji se najviše prodaje? Naravno Hamburg. Hamburg, Hamburg. To je najbolje grožđe. Kažu da je najslađi, da je neprevaziđen. A vidite sami, probajte pa ćete da se uverite. E, može, probat ćemo ovako. Stvarno neprevaziđeno. Pa naravno, pa ne bismo mi lagali, mi seljaci nikad ne lažemo. Hoćete da nam ispričate sad nešto više o proizvodnji, može? Pa, proizvodnja je teška, kao i svaka proizvodnja. Vinograd, kažu, traži slugu, a ne gospodara. Jel? Tako, kad budete došli kod nas u selo, vidjet ćete koliko je teško. Znači, zovete nas da dođemo da vidimo i da pomognemo, mora da se pomogne, verovatno, pa nego. Možete, kad budete hteli, vi samo se najavite i slobodno možda dođete. Jel vam neko pomaže u tom procesu? Pa, to je porodični biznis. Od kada traje? Pa, deda još iz 46. kad je prvi put donao čokot, od tad. Sad, znači. A pravite li vino s obzirom na ovoliko velike količine grožđa? Od kad ne pijemo, više ne pravimo. Jel nismo znali da stanemo i onda bolje da ga ne pravimo. A s obzirom da ste pravili, jer hoćete, da li hoćete da nam kažete kako je to funkcionisalo? Kako funkcioniše to pravljenje vina? A, naravno, prvo se ovo grožđe svo izabere se koje će da se stavi. Ovo su stone sorte. Znači, one se izmuljaju, ono što se kaže. Ako hoćete belo vino, drugi dan, znači, ide ceđenje, treći. Sve što više stoji, sve je crvenije i tako. Može rakija da se pravi od grožđa i to je to. Kako se pravi rakija? Jel pravite rakiju? Ni rakiju, više ništa. Samo za ličnu upotrebu. Samo za ličnu upotrebu. Znači, i grožđa, isto tako, samo što se ranije rakija peče. I tako, od grožđa, znači ne vadi se vino, ne vadi se ništa, ako hoćete da bude prava loza.
A za belo vino koje nam je najbolje grožđe? Smederevka, jel? Ili koje još može? Ima smederevke, ima afusalija, ima, znači možda se meša razne vrste grožđa. Znači drugi, treći dan se vadi, onda je belo. Sve što više stoji, ono sve bude roze, pa na kraju crno i tako. I kada nam počinje berba grožđa? Pa, ja sam 1. avgusta krenuo da berem grožđe, a kod nas u Topoli je počelo u petak, danas se završava. Stvarno? Mislim da ste to trebali da znate. Ja moram da pitam. Moramo da pitamo, znači, moramo da se informišemo. Petak berba, danas je, mislim da je danas zadnji dan i tako. Posljednji dan berbe, bilo je dobro. Isto vas zovem da dođete, šta drugo da vam kažem? Probajte, poslužite se. Hoćemo, hvala. Hoćete da nam kažete i koliko dugo ste nam na pijaci? Ja sam na ovoj pijaci 16 godina. Znači, i svi me znaju ovdje kao dobar proizvodjač. Tako. Pa vidim da ste nam i nasmejani, i veseli, i vedri, to verovatno zato što ide dobro prodaja. Danas položen. A niste? Inače, kakav znam da budem, inače, bilo bi... Evo vidite kom će kažu da sam, ali danas nisam nešto u formi. Što? Šta fali danas? Vidite kako je lijep dan. Zadnji radni dan, jedva čekam da se ovo prođe, da idem kući. Da se odmorite malo. Jel to znači da ste svaki dan na pijaci ili? Svaki dan. Od jutra do sutra. Od kad ujutro? Pa od 5-6, zavisi kako kad, nekad i kasnije. Ali evo gospođa moja kaže, možemo i da spavamo na pijacu. Oko 5-6 sati smo tu uvijek. I ostajete do kada? Pa do 3-4 sati. Zavisi kako kad. A kada ima najviše ljudi? U toku dana. Znam da vikendom uvijek ima. Uvijek ima ljudi. Jer me ljudi znaju i... Evo vidite šta kaže. Kralj grožđa. Kralj grožđa na Vidikovačkoj pijaci. Znači toliko je dobro grožđe kod vas. Toliko je dobro grožđe. Niko ne može ovdje sa vama da se meri na pijaci, jel? Pa tako kažu mušterije. Ne. A mušterije su nam uvijek u pravu. Pa zavisi kakve su mušterije, čije su. Nisu baš uvijek svi u pravu. Imamo i mi proizvođači neko svoje dostojanstvo. Znači, kad imate robu možda da budete u pravu, a kad nije roba kako treba onda niste u pravu, naravno. I znači vi ste nam zadovoljni prodajom ovdje? Ja sam zadovoljan prodajom, zadovoljan sam svime i tako. Ova godina je bila ekstra što se tiče grožđa, rod je bio super. Biće dobrog vina, dobre rakije i to je to. Samo neće kod vas, šteta. Dobro, pa bit će i kod nas, ali nije to to. Ranije smo pili po 5 litra vina na dnevno, sad samo po litra, znači nije dobro. A jel ste pravili kuvano vino nekada? Sada ide to hladnije vreme. Sada smo mi se pravili od vina, kuvano vino. Nama je dobro i kuvano i nekuvano, samo neki vino. A šta ste to sve pravili od vina? Pa šta, od vina možeš praviti šprice ili kuvano vino, šta drugo da pravite? Nema ili čisto vino da pijete. I hajde da čujemo neki recept za kuvano vino. A šta, najbolje je da se zagreje vino, stavi se malo kima unutra, ko voli po ukusu, malo šećera i to je to. Stavljate vi cimet i karamfilić, kako stavljaju drugi? Pa stavljamo, cimet slabije, a karamfilić može. Ali mi seljaci pijemo ono baš kuvano vino, ne treba nam to drugo ništa. Ne treba ništa da zasladi, ne treba ništa to. Ništa. Dovoljno je dobro da ne treba mu nikakav dodatak. I hoće da nam kažete koji redni broj je ove tezge da kažemo svim našim gledocima da dođu da probaju najbolje grožđe? Ovo je 22. Tako je. I uvek ste na ovoj tezgi? Uvek smo na ovoj tezgi. A jel pomaže neko, jel još neko na tezgi ili ste samo vi? Ovdje s ove strane, isto, i ono tamo je moje grožđe i tako. A ko je to tezga, koji broj? 22, 23, tako. Hvala vam puno, hvala na razgovoru, želimo vam srećan rad i još nam recite... Dođite kod nas, pozvani ste uvijek. Danas ćemo govoriti o pečurkama. One su jako dostupne namirnice, prevashodno kad je cena u pitanju i ono što je dobro što su prisutne u svako doba godine. I ljudi rado prihvataju taj ukus, iz toga ih treba koristiti što češće. Obiluju vitaminima B i proteinima, što je jako značajno kod ljudi koji se hrane veganski ili vegetarijanski, koji imaju potrebu za nekim biljnim izvorima proteina. Pečurke su idealan izbor, niskokalorični su. 100 grama pečuraka ima samo u proseku 25 kalorija, što bi bila komparacija sa jednom kockicom čokolade. Pa vi izaberite. Zanimljivo je to što mogu da se koriste na više načina. I postoji fantastičan potaž, znači krem čorba od pečuraka, zatim kao dinstene i grilovane su fantastične, ali i kao sastav pita i mnogih drugih složenih jela.
Dobar dan. Dobar dan. Kako ste nam? Nisam te razumeo. Kako ste? Odlično. Za moje godine odlično. Odlično i radno. Da, pa šta da radimo, tako mora da bude, ne može drugačije. Ja vidim ovdje imate grožđe, imate jabuke, je li to sve vaša proizvodnja? Da, moja proizvodnja, sve. Gde proizvodite? Umčarima. Umčarima. A koje sve jabuke imate vi ovdje? Ima Ajdared, ima Gloster, ima Granny Smith, evo ga, ima ovaj Jonagold. Koje su nam najslađe? Jesu ove onako malo kisele? Te su nakisele. Te su kisele, a koje su najslađe? Najslađe su ona Jonagold. Ove, jel? Te su najslađe, ovaj Gloster je, i on je dobro sladak, ali je malo manje. Jel pravite vi nešto od jabuka kod kuće, s obzirom da ih imate ovoliko? Ništa, ništa. A ko vam pomaže kad se beru jabuke? Pa plaćamo, pomažu deca, ali mislim što ne možda da vršimo, plaćamo. Zato što imate mnogo jabuka, jel? Imamo 3 hektara. 3 hektara. A grožđe koliko imate? I 2. Pa vi imate vi dosta, a pravite li možda vino neko, s obzirom da imate toliko? Za kuću samo, slabo za prodaju. Samo za porodicu? Da, da. I kako pravite vino? Pa iz mulju normalno, kao što i se pravi, iz muljaš i sačekaš da prevrije, to je to. Jel treba da stoji on malo? A mora da stoji da prevri, ne vem. Pa šta znam, ovo jedno... No, 20 dana, 18-20 dana, zavisi od ugovorenja. I ko to radi u porodici? Pa sin najviše. Unuk je otišao jedan u Ameriku, poslao ga fakultet, on je na poljoprivrednom, pa poslednja godina i poslali su ga tamo 8 meseci. I tako. Jel će on posle da se vrati, da vam pomogne ili... On se vraća tu, vraća se, ima pola godine da dovrši fakulteta, jer to je fakultet poslao njega, znaš, ima pola godine da završi fakulteta, pa onda da li će da ode ponovo, da li neće, ne znam, ni to nisam siguran. A koliko dugo se vi bavite ovim poslom? Pa od deteta. Znači skoro pa ceo život? Pa ceo život, kako nije. Ali lijepo nam je na pijac. Pa dobro, sa devom i ove babe, zato je lijepo. Ima i toga. Pa ima, što da radim. Ima i društva. Ima i društva, ima sve. Ima i ljudi, evo ima i kupac. Tu istekneš poverenje kod ti ljudi, godinama si tu i onda... Jel imate vi stalne kupce? Ima, kako nema, po non stop sve ističe. A su zadovoljni, svi zadovoljni? Zadovoljni normalno, ponaša se s njima zadovoljno, mora bude zadovoljan, kako ne. I koliko ste nam dugo na tezgi, ovo i ovde? Pa ima 30 godina, sigurno, pa ima sigurno, možda i više, ali tu 30 godina na toj tezgi. A koji je ovo broj tezgi, da kažemo? 216. Eto, ako hoće da nađu kvalitetnu domaću proizvodnju i jabuka i grožđa... Kod deda Velibora. I kod deda Velibora da dođe, jel tako? Dobar dan, Milane, i hoćete nam reći šta sve mogu naći naši gledoci kod vas? Krompir luka, šargarepu, beli luk, cveklu, tako. Sve najzdravije, je li tako? Tako, vidite i po meni. Jeste, vidim, boga mi, vitalni, zdravi. Tako je. U oktobru, bez jaknice, bez ičega. Da. Ne treba ništa. Da, ništa. Hoćete da nam kažete, s obzirom da je vaša proizvodnja, odakle dolazi? Iz Resnik. Iz Resnik? Da, iz Podavale. I kako funkcioniše, kako ide? Pa lepo, kao što vidite. Pa kao što vidite, jeste. Proizvodimo lepo.
Da, izgleda, baš su nam kvalitetni proizvodi. Imamo, ako je ovaj mali luk, ja nisam videla to skoro. Imate ovaj manji crni luk? Isti luk, samo sam ga klasirao malo. Inače ništa. I šta se najviše prodaje? Zavisi od potražnje. Šta je sad, za čime je sad potražnja? Mislim, za lukom je uvek potražnja, on nam je zdrav. Što domaćice koriste, luk, krompir, šargarepu. Evo, domaćice približavaju se, gledaju na tezgu. A recite, krompir koje vrste ima? Imamo ovaj kenebek i dezire. I zašto su nam oni najbolji? To je mladi krompir u pitanju, je li tako? Relativno mlad. I zašto njega najviše? Znam da može za čorbicu, on lepo ide uz čorbicu. Za sve, za celokupnu potrošnju u kuhinji. Ali boga mi, ja pravim pomfrit, što kažu čips. Ali ja mislim da je bolji... Ja mislim da je bolji... Pa čuje se samo... Čuje se samo mikrofon. Ja znam da nam je, čini mi se, stari krompir bolje za pomfrit, jel' tako? A ovaj mladi može u rernu. Može i u rernu i za pomfrit. Može za sve kad je dobar, može za sve. Jel' proizvodite možda još nešto što vam nije trenutno na tezni? Pa ne, za poljoprivred. Krompir, voleo bi da se ovakav. Da bude rumen, ko ja. Imate više vrsta luka, hoćete da nam kažete koje vrste? Samo i ovaj, ima ovaj kolačar i ovaj kapul, kako ga zovu. A i ovaj mali je kolačar, samo manji, jel? Samo isklasiran, da. Za šta nam je koji? Beli isto? Za turšiju sitni, uzimo je ovaj. Uzimaju za turšiju? Da. Prave onako samo luk da stave, da ga oljušte i da ga stave, ne znate, a? Bežite. Pa nemojte mi bežiti, ja sve hoću da pričam sa vama, vi nećete. Pa moram da radim. Dobro, morate da radite, evo neću još dugo, kakve su nam cene ovde, još eto da kažem. Pa eto, vidite i sam. Pa boga mi, pristupačno. Za domaću proizvodnju su odlične cene, jel? Kako za koga? Ali imate stalne kupce? Ima. I zadovoljni svi? Zadovoljni. Jeste svakodno? Proizvodimo, da. Pa zato što se... Mislim, ne može se tako često naći kvalitetna domaća proizvodnja? Pa, ne može, ali ja se trudim da bude to kvalitetno i da zadržim mušterije. I koliko dugo se bavite tim poslom? Pa ima oko ceo život, ono što kaže baš on, oko 30 godina i više. Jel pomaže neko, jel porodičan biznis ili... Porodični, da. Pomažu li, ko sve pomaže, ajde da čujemo. Ajde sada da nahvalimo. Mlađi najviše, jel? Da. Dok su ovi stari bili, oni su pomagali, sad više ne mogu i tako. A na pijaci ko vam pomaže? Jel ste sami? Sam. Jel ste... A je, mušterija, naravno. To vam je mladi krompir domaće proizvodnje, da pomognem ja. Hoćete da nam kažete koje je tezga ovo, da znamo, da kažemo našim gledalcima. 223 je tezga, domaće proizvodnje, imamo luk... Imamo kolačar, imamo beli, šargarepu, sveklu, jeste, sve što je zdravo sada za ovaj period, sve imamo ovde. Krompir. Za koga? Za nekog jeste, možda to zdravo, za nekoga nije. Ma kako nije? Zdravo je za svakoga, boga mi. Jeste. Ja sam svoju današnju kupovinu na pijaci na Vidikovcu završila. Našla sam mnogo domaćih proizvoda, mnogo nasmejanih domaćih srpskih proizvođača. Vi ukoliko želite da posetite pijacu, njeno radno vreme je od 6 ujutru do 7 uveče. To bi bilo to za našu današnju emisiju. Vi ostanite uz emisiju Ceger i AgroTV.